Tišina je! Kako da prevolim ja. Još me beku usnjene, svako slovo njenog imena. Odlazite uspomene, kako da Ove noći sam ja. Dalje, čuj. sam ja. Još ljubavi tužnik ima, i ona moja jedina. Dalje, čuti. Suno jutro. Nad gradom se budi jutarnji prodavci. Sad svi. Na posao kreću. Čuti. a ja dobro sjajam niz ulicu hodam. Ovdje gledaj. Čuti. Ja ću sad aj sad jako su morali jutro. Patio sam iza jednog Ko za tobom? da ću kući kad je ne znam što sam sa tobom. Seci!